Jasmina Šveljo kaže za sebe da je rođena u vinogradu i seća se kao dete da su svi imali bar neki manji posjed i da se tu radilo i da je bilo posla. To sećanje iz djetinjstva nije uplašilo nju supruga da uozbilje svoju vinogradarsku priču i da pre nekih deseta godina zanove stari porodični vinograd. Pre tri godine odlučili su da to zvaniče registracijom vinarije. Odlučili smo se zbog toga, zbog prodaje normalno, da bi mogli zbog restorana, zbog kafića, zbog eto, znači zbog prodaje zima, zbog ulaza. I odlučili smo se da malo ozbiljimo, znači da svako vino koje proizvedemo da je znači pregledano, urađeno, tehnološki ispitano. Jednostavno zakružili smo tu priču i eto, što kažu, da krenemo malo da vidimo, što kažu, nam bude bolje. I hteli smo da probamo, ako uspemo, da to malo zaokružimo, da ozbiljimo i da postavimo našoj deci, znači da deca nastave tu našu tradiciju koju smo mi krenuli. Vina su nam kvalitetna. 2020. smo dobili u Beču za Sauvignon Blanc srebro i roze, a za Merlot smo dobili bronzu i dobili smo prošle godine takmičenje, znači Bugarsko, ali koje je bilo u Beogradu, isto tako za Sauvignon i za roze srebro, a za Merlot smo dobili bronzu. Tako da smo stvarno, nismo veliki, ali trudimo se da nam bude kvalitetno i da bude, što kažu, urađeno kako treba. Po zamisli supruga posle vinograda, prvo što su zanovili bila je oprema za proizvodnju vina, jer se pristojan proizvod nije mogao dobiti iz onoga što su ranije imali. Tako su i krenuli. Sa tankovima koji imaju raskladu, koji imaju sve urađeno, da proizvode najprve kvalitetno vino pa da krenemo s vinarijom. Što kažu, najvažnija je oprema, kad imate dobro vino, onda ćemo krenuti. Tako da smo se mi odlučili da krenemo, znači, sa opremom koju smo uspjeli da bezbedimo, koja nam je pre dve godine pomogla pokrajina, koja nam je dala subvencije koje smo uspjeli da kupimo. Tako da planiramo, znači, krenuli smo sa nabavkom materijala za vinariju i zaokružimo tu priču. Znači, napravimo neku prostoriju, vinsku sobu, nešto da možemo da primamo goste. Jer to nam je sad najveći problem. Jer mnoge sajmove koje idemo svi pitaju, a gde bi mi mogli da dođemo? Ja kažem, mi smo mali, mi smo tek skrenuli. Privremeno imamo to što imamo, tako da nam je to sad najveći problem. Mislim, trenutno vinarijama svim u Riđici je problem primijem gostiju i da se možemo da organizujemo te turizam da dođe kod nas. Sa savremenom opremom proizvodnja je daleko lakša, jer se mogu kontrolisati uslovi svakog koraka u proizvodnom procesu, ali mesto gde se vodi neprekidna borba sa prirodom, kako bi se obezbedilo ono najbitnije, kvalitetna sirovina. Dakle, vinograd je ipak na prvom mestu. Vreme ni ove godine nije bilo naklonjeno vinogradarima, a napominjemo da je prilog sniman neposredno pred početak berbe. Pa, godina je bila čudna i teška, samim tim što je bila suša i što je takva bila, ali smo mi, hvala Bogu, uspjeli da sačuvamo. Neće biti količina koja je bila prošle godine, ali je zdravo, kvalitetno, tako da smo zadovoljni kakva je bila godina, znači, sa tim kvalitetom. Posla ima dosta, znači, evo, zadnje dve nedelje, tri smo, znači, radili rezervu, skidanje te zelene mase, pa smo dve nedelje skidali lišće sa Sauvignona, pošto on prvi dolazi pre Merlota, da bi mu obezbedili da mu što više sunca i protok vazduha, da bi smanjili buđi, tako da, bilo bi, što sačuvali to grožđe koje smo uspeli da dovedemo sad do faze branja. Bračni par Šveljo sarađuje sa udruženjem vinara i tu dobijaju podršku i korisne informacije i savete. Međutim, kada je u pitanju izgradnja objekta vinarije ili neke degustacione sale, stvari su malo komplikovanije jer nema direktne podrške kako su dobili za opremu, već je sistem da sami moraju da obezbede sredstva i urade sve po projektu, a potom eventualno dobiju povraćaj nekog dela od vrednosti investicije. Umeđu vremenu, rade i na širenju proizvodnih površina. Trudimo se, ako uspemo, da podignemo tu vinariju, znači da obezbedimo deci da mogu da preuzmu od nas i da nastavi da žive od toga. E sad, koliko ćemo uspeti, to još ne znamo. Mi smo imali pola hektara, pa smo ove godine posadili još jedan, tako da planiramo još za godinu dve dana da još širimo, ali vidjet ćemo, tako da sve zavisi od uslova i kako bude.
Ništa manje nije značajan ni segment plasmana vina. I to je nekako išlo sa protokom vremena i većim količinama, ali se onda desila prošla godina i poznati problemi koji su se negativno odrazili i na vinare. Nismo nešto forsirali prodaju, taman kad nam je krenulo 2000, kad smo registrali, polako krenulo, desilo se prošla godina kako se desila, problem svim. Za prodaju nisu radili kafići, restorani, pa je malo stalo, ali trudit ćemo se da ponovo krenemo. Znači, radimo preporuku, odnesemo nekome, pa se svidi, pa donese, pa naruči, pa je tako, malo, pomalo što kažu, ulazimo da vidimo ovaj... Svi su zadovoljni s vinom i kad probaju, svi hoće da naruče, tako da još prodaje, nismo nešto ozbiljno, pa nismo, nema mi ne sa nekog velikog količinu, trudimo se da prikupimo što više da bi mogli da, ovaj, da uđemo, što kažu, u prodaju. Ja mislim, po svim sajmovima, pošto trudimo se da, kad nas pozovu da odemo na sajmove, ljudi pitaju sva gde je Riđice, pa kao gde je ovo, gde je ono, pa mi njima objašnjamo, pa šta ima tamo, pa mi kažemo, piće, što kažu, polako, bilo bi super da krenu turisti, da dolaze, bilo bi lakše nama i prodaja, i bilo bi super kad je Riđica krenula sa turizmom. Znači, mislim da postoji šansa da vide i mnogo toga i mimo ovaj, vinarija, tako da... Bilo bi lepo da se to krene i da se zaokruži. Stariji i iskusniji vinari već govore o Riđičkom vinogorju i o široj turističkoj ponudi, što je već više od pola posla da se eventualno s udruženjem, turističkim organizacijama Vojvodine i Sombora izbore za oznaku vinskog puta i skretanja pažnje turista da posete ovo mesto i lokalne znamenitosti pa i vinarije. Stvari se po svemu sudeći lagano i kreću u tom pravcu. Bitno je da ovdašnji vinari nastupaju zajedno i uporno, jer kako narod kaže, tiha voda i breg roni.